Hello ljudi, dobrodošli svi u još jedan moj novi vlog. Naravno, ne bi bio lane vlog, a da se ne čuju mašine u pozadini i sve ostale stvari u mojoj kući. Ljudi, selim se za Afriku. Ne selim se za Afriku, ali to bi bilo stvarno zabavno da se to dešava, da vam to snimam u današnjem vlogu. Danas je četvrtak, juče sam završila koji je bio četvrti vlog po redu i on danas izlazi u 7, danas sam počela novi. Danas će biti fun day. Opet kad kažem fun day, a zapravo nije fun day, šalim se, jeste. Prala sam kosu malo pre, osušila sam se, završila sam fakultet i promijenila sam trenerku. Idem dole da napravim sebi ručak da jedem. Sada je 12:30. Moram brzinski da se spremim posao, dakle jedem, obučem se, spremim se, vidjet ćete sve što oblačim. Danas imamo Huawei slikanje. Biće zabavno tamo, ja mislim, treba da pravimo neke novogodišnje čestitke, svašta nešto, bit će lepo. Opet i dalje čudno pričam zbog ove nove folije, jer je i dalje relativno nova. Tako da, idem sada dole da jedem, idemo posle da se oblačimo, spremamo, idemo na Huawei slikanje, treba posle da popodne da kitim Jelku, trebalo da idem kod Luke, ali ne verujem da ću to stići večeras, iskreno, jer ko zna koliko će ovo Huawei slikanje trajati. Kitim Jelke će biti poseban video, jer ćemo tamo odgovarati na pitanja i tako, eto, svašta nešto. Sutra je trebalo da idem sa Jenny da gledamo nove haljine, međutim, dečku s kojim stima na redu je dobio koronicu, tako da smo odložili naše viđenje za ponedjeljak i onda ćemo u ponedjeljak ipak ići da nastavimo da biramo haljine, a sutra šta ću raditi, to nemam pojma. Bog blagi, neka bude sa nama. Ljudi, ako šta radi, ja jedem ova povrća i povrće i jedem ih. U principu danas nije ova Meksičko, danas sam, kao što možete da vidite, uzela ovaj rižoto sa pečurkama, pošto mi se mnogo jedu pečurke, a i pirina to obožavam, ali sam naravno u to, bio je kukuruz u tome, ali sam ja još na to dodala kukuruz. Sada jedno čekam da se ovo to bude gotovo, pa da jedem. Kapiram da ćete kroz ove videe biti u fazonu oh my god, ovo Lea jede samo povrće. Što donekle jeste istina, jer bukvalno jedem samo povrće. Ali, pored toga moram da vam odam jednu tajnu, zašto nisam smršala, a jedem samo povrće. Počela sam da jedem slatko, iako nadalje uopšte nisam nikakav veliki fan slatkog i to, ali u posljednje vreme baš jedem slatko. Duže pijem onu kavu sa karamelom i mislim da zbog toga nisam smršala. Ljudi, toliko sam u frci da bukvalno ne mogu da vam opišem. U principu obukla sam se, nisam sigla da vam pokažem outfit u ogledalo, ali pohvalit ću vam lepo kod Dušana, on ima baš tamo veliko ogledalo i taman se čizmemo da vidite kako sve izgledam. Sred Ivariusa je sako i suknje i čizme koje ću obuti. Sišla sam dole samo da uzim crni kaput da krenem, nisam sigla da uvijem sebi kosu, ali oni su mi javili da tamo sve ranije bukvalno završavaju i da idem brže nego što su mislili, tako da će mi onda oni tamo uviti kosu, vidite i šminku, uzela sam kaput i idemo! Ljudi, stigli smo na snimanje, ja ne sam nima masku zbog šminke da se ne pokvari. Trebamo ovdje ubijemo kosicu. Ja sam inače posljedna danas na snimanju, tako da čekam da im kako će ispasti i da dam nekom kameru da mi snima behind the scenes. A sad će Ana proći u pozadini koja u svakom videu ostane enigma ko je šta je, ali evo da vidite malo. Čekaj, dolazi isto ona, jel? Da, isto dolazi. Da, ti ćeš imati efekat dolaska, da. O, ja ulazim, okej. Čekaj, a sam ostali tu da... Ostali samo do kadra, pa. Dobro. To snimaš da pokažeš da su sve mere protiv širine. Tako je, sve smo preduzeli. Znate ko snima, Ana snima, Ana je enigma. Dakle, treba da se zoveš Lisa. Ja ću vam samo reći zdravo svima i šta ima. Što se ovdje stavili? Hoćeš da probaš da kažeš voice? Da. Treba da kažem moja jedina želja ili samo treba da kažem? Ne, samo kažeš da svi bude, da, počneš. Da svi budemo dobro, okej. Jako je. Svi tako da govorim. To je to, to je to. Gospođa ministarka. Ja uplaši me. Ga si to da... Da. Ovo sam kao... Ne, hvala. Ma, hvala. Okej. Vi se nas nauči da što više cenimo svaki trenutak proveden zajedno. Savršeno si rekla, savršeno si rekla. Samo! Samo! Samo da ti spustim s ovom, znaš? Ne, samo izvuče, možda izvučeš nešto odatle. Dušana, ćeš me slikaš pa? Hoću, već mi najavljeno. Kako mi nekaj, dušno da je sigla, da ti se sikite da ću dobro se ne jedu. Hvala! Ja nisam tu svakako. Već da nas nauči da cijenimo svaki trenutak proveden sa njim. Savršeno! Savršeno, bravo! Samo? Ne, ovo je stvarno savršeno. Odlično, bravo! Ana za kraj, nije gotovo dok
kad nam ti ne daš jednu MP3. Ja samo hoću da, ove, šta, poforicu MP3. MP3, da, koja odgovara ovoj prilici. Pa ovoj prilici ja bih rekla onako skromno, nek svaki dan bude nova godina, tačka MP3. E pa rekla sam da ćemo snimiti outfit. Inače, završili smo snimanje malo pre i sad čekamo da se Dušanova kamera snima. Da se Dušanova kamera naponi da bi mogao da me slika. Ljudi, stiguh kući i kako smo posle snimanja ono ostali seli pa pričali to sve dok sam stigla, raspala se. U svakom slučaju, šalim se, nisam se raspala, samo sam se malo izmastila, malo ću da popravim šminku i te stvari. I stavit ću malo kameru na punjenje pre snimanja videa, pošto sam rekla da snimam sa Sarom kićenje jelke. Međutim, stigla mi je danas jedna haljinica koju sam htjela da vam pokažem, koju sam naručila. Znači, mislim da sad u svakom videu bukvalno ispadne da ja stalno naručujem neke stvari, a zapravo uopšte ja nisam ta osoba koja je stalno nešto naručuje, a sad mi je došao taj neki period, tako tokom decembra mi je zabavno da kupujem. Mašina se veš, da li mora da se čuje? Mora. U pitanju je, dakle, ovo je kao haljina, vidite, jako je dugačka. I preko toga je fora što je kao ovo odvojen deo, a kao sa tim ide ovako, kao ova rolkica, kapirate. Tako da, eto, ništa opraćuje, pa kad je budem oprala vidjet ćemo kako će stajati tu se, samo sam htjela da vam to sada pokažem. I ništa, vidite, sam se presvukla isto za kuću varijantu. Neću ići kod Luke večeras, to sam rekao da se može desiti jer ne verujem, nema šanse da stignem. A i umora sam danas od Huawei-a, tako da ćemo, ono, okititi jelku i onda ću vidjeti već kako će to sve ići. Postavljali ste milion pitanja, najrazličitijih, i moram sada to isto malo da proberem šta ćemo izabrati od pitanja, šta je najzabavnije, najzanimljivije da video ne traje 100 godina. Dobar dan, dragi ljudi. Kamera mi se punila na tepihu, a jutro si Koko došao u moju sobu i istresla se na kameru, tako da za ovaj mali mikrofon ili ovu mrtvu mačku što stoji ova puvnica gore kao mikrofon je u dlakama kokinim, kako sam me istresla na tome. Uglavnom, šta sam htjela da vam kažem? Probudila sam se, bolje da se nisam budila. Vreme je toliko odvratno da je ovo, ja ne znam, znači mislim da je lepše bilo sinoć kada je bio mrak nego sada kada je mrak, a 9 je ujutro, ono, otprilike. Uglavnom, današnji dan neće biti zanimljivo, Sara se čuje nešto gore priča, pustite, nebitne kao i uvijek. Danas je petak, što znači jedno, brisanje prašine. Međutim, ja sam se probudila toliko gladna, ja se neće nikad ne budem gladna. Mislim, ono, doručkujem ujutru, ali nisam više specijalno gladna. Ja sam, ljudi, toliko gladna da ću odmah sići dole da doručkujem. Onda da brišem prašinu, što znate koliko na ovoj planeti ne podnosim. Sinoć nisam mogla više ništa da vam snijem jer kad smo kitili jelku, kamera se potpuno ispraznila, tako da to je bilo to. U svakom slučaju, vratno ne bih ni snimala jer smo baš kasno završili to kićenje i kitile smo. Ja sam, zapravo i Sara je više kitila, ja sam... Jao, kad se javi da kaže nešto, a ja sam stavljala konce na one ukrase cijelo veče. Soba mi je naravno kao i uvijek u haosu, mislim da je bilo čudno da je sređena. Mislim, okej, ovaj deo je još i džene sređen, što bi se reklo. Na stolici su mi one stvari od juče što sam nosila na eventu, jao, ljudi, što imam lepe slike. Dušan mi je poslao na Instagramu, moram da vam pokažem, čekaj. Telefon sam sad stavila na punjenje, sam sinoć samo zaspala, zaboravila sam, stavim da se napuni, znate koliko su lepe. Evo ga, sad ćete vidjeti, čekam da mi pošalje na mail da ih stavim danas na Instagram, predobre su. Pogledajte što sam lepo! I ovo je druga, bukvalno su prelepe, tako da čekam danas da ih postavim i eto, hvala Dušanu na sličicama. Ljudi moji, uzela ja tako, znate, da brišem prašinu i to sve. Kad ono, uđem ja na Instagram slučajno, znači ja na Instagramu nikad ne gledam poruke, i Luka tamo me pita da se mi vidimo danas na kafi. Sada da se vidimo na kafi. Ja kažem, Luka, ti si bukvalno kao ono anđeo koji je pao s vedra neba, zapravo nije vedra dan, to sam već rekla, i bukvalno izvukao me kao iz ovog tmurnog mračnog dana što si me pitao da se vidimo, tako da, eto, odjednom plan ni otkuda, idit ćemo zapravo da se vidimo na kafi, jer što mi je najsmešnije od svega, mi se sad vidimo dva puta dnevno, pošto smo se dogovorili večeras da se vidimo, ali ovo je drugačije, sada pijemo kafu, večeras ćemo da gledamo kuru, razumete? Tako da, sada brišemo u prašinu i to ovo viđenje sa Lukom je zapravo dalo motivaciju da što da obrišemo u prašinu u sobi. Mama će da kaže, nemoj sada da si loša obrisala, čekam sada da to kaže, pošto ona treba kod mene na terasi, ali neću, ja jako lijepo brišem. Tako da, ništa, idem da obrišemo u prašinu, da se vidimo, inače vlog je sinoć eksplodirao, gdje mi je telefon, sad će da vam kažem koliko moj vlog ima pregleda.
vlog biće kuma. Mislim, ljudi, ako meni kumstvo donosi ovolike preglede, dajte još nekome da budem kuma, za džabe ću da budem kuma. Vlog od sinoć ima, čekaj da dođem sam, internet me zezza što bi se reklo. Ima mama 72.000. Sinoć kasno nešto izašao vlog, znači hit. Tako da kažem, ko se udaje, ko želi da budem kuma, bit ću mu, evo ne morate mi plaćati kad sam vidjela koliko mi kanal dobro ide od kad sam kuma. Nešto najgore svaki put kad izlazim iz kuće jeste kada mi koko ovako dođe u sobu i bukvalno pozvano, dođi da legnem ovdje na krevet, zašto morate ići napolje? Meni onda bude toliko žao da je ostavim, a bukvalno moram i samo što sam promijenila posiljenu, ona je došla i legla mi na krevet. Ljudi, krenula sam s ranjim slukom, nisam se ni našminkala, nisam bila u fazonu, ajde šminkat ću svakako poslije za video, pa ja se ne šminkam dva put. Nešto što najviše mrzim kad idem napolje, a napolje, ajde što je hladno, to mi ne smeta, nego kad je ova vlaga u vazduhu i onda cijela moja frizura će se raspasti, ja taman sam planirala da ovu frizuru što mi juče žena napravila iskoristim danas za snimanje TikTokova i tih stvari, jer toliko bih vremena potrošila kad bi uzela da je perem iz početka i sve. U svakom slučaju ništa, idem vozim sada, ne mogu snimati, ne mogu kose. Ka gradu, idem s Lukom da se vidim, kažem danas dva puta dnevno će biti najvjerojatnije, tako da ljubim vas. Ljudi, ja ne znam da li ti kapiraš, oni samo tebe od ljudi viđaju u mojim vlogovima i nikog drugog. Pa zato što sam ja u celofanu zaštićen. Nisi rekao da slavimo zajedno novu godinu. Da! Ljudi, toliko se radujem, bit će nam toliko lepo, pravimo sedeljku. Kao, pravit ćemo nešto da jedemo i pit ćemo neki šampanjac i bit će nam prelepno. E, hoće li biti Zoe za novu godinu? Hoće li vidi bit će Zoe za novu godinu? Zoe inače pored nas i nosi, gdje je Zoe? Evo ja. Zoji! Inače, Zoji ljudi ima Barber i jakno. Zašto ja nemam Barber i jakno? Zoji, vidi kako si lepa! Pošto smo napolju i sedimo napolju i Zoji je obučena. Luka, da li se raduješ na ovoj godini? Da li misliš da će biti bolje od prethodne? Bolje od prethodne? Pa neće biti možda bolje, zato što sam slavija s bakom i dedom. Ali, bit će podjednako dobro. Nadam se da će biti ista atmosfera. Sa mnom ti neće biti lepo, si to htio da kažem. Biće mi lepo, kako ne, rekao sam, nadam se da će biti lepo, isto kao sa bakom i sa dedom. Isto kao sa njima, dobro. Ja ću pola pola, ja ću malo sa porodicom, pa ću onda da dođem kod vas da vam se pridruži. Ajde, jedva čekam. Ljudi, pogledajte što mi je Zoe, znači, bele pantalone sam isprljala, zato što sam je držala u krilu, jer ona nije htjela da sedi na podu, naravno, jer je dole hladno. Zoe, ljubavi, a stavimo novu godinu. Pa hello ljudi, ovako, stigla sam kući, sada je 3 popodne, negde bila sam s Lukom, bukvalno su bili ono oko 3 sata i nešto zajedno i ljudi, znate kakav mi je danas dan? Znate ono kada vam dan počne tako bez veze, joj koliko sam ružna kada mi ovako smiješa veza na kosa, kada dan počne tako bez veze i vidjeli ste ono jutro sam sve bilo u fazonu, današnji dan će biti ništa specijalno i današnji dan ljudi je toliko bio dobar, mislim, kažem 3 popodne, pola 4 zapravo, a mrak je već, ono, napolima da bi jutros mrak. Nije se desila nikakva neka ogromna stvar, ali toliko smo nešto danas pričali o nekim biznis planovima, nekim dobrim stvarima i to me ljudi toliko potiklo da ja vama ovo ne mogu da opišem. Toliko se radujem svim tim stvarima i toliko sam sad onako pod ushićenjem od toga svega, tako da sam presrećna. Baš me to onako drži, jer ja sam neko ko toliko voli da radi, ja toliko volim da radim, ja toliko uživam u tome da sprijam nešto, pogotovo kada znam da će to nešto biti tako dobro. Stvarno, iako sam, mislim, umora posle toga svega, naravno, ja uživam u tome kada znam da je nešto dobro, kada znam da je neki dobar projekat. Naravno, ne mogu sada ništa da vam otkrivam, ali jednostavno, bit će to sve jako dobro i jako se radujem. O svim tim stvarima koje smo pričali, jednostavno, cijel današnji dan je tako bio, iako je bio tmuran i odvratan, bio je ispunjen toliko dobrom energijom. Također, rekla sam da slavim s Lukom novu godinu, čemu se također mnogo radujem, ne pravimo nikakvu žurku, ništa tako. Bit ćemo u stanu jednom i bit ćemo tu nas četvoro petoro, ovo izabrano korona free društvo, naravno što savjetujem svima vama da se pazite, da se čuvate, da se vi viđete sa ljudima za koje znate da se isto viđaju sa vama. Mislim, naravno, kažem, nikad nismo svi 100% sigurni, ali koliko možemo da se sačuvamo, da probamo. Jako se radujem toj nove godini jer će bukvalno biti onako večer, planirali smo pravimo neke kolačiće i tako da sedimo, da jedemo te kolačiće, da bude onako neko mirno, lepo večer.
veče, kao sve cozy i mnogo se rade mi sa tome. Ovo, tako da je to dan je stvarno bio prelep. Danas, pošto petkom nemam fakultet, uvek odlučim da taj dan provedem nekako sa manje obaveza u smislu da ne moram da radim puno, jer za vikend dosta snimam, sutra ću ceo dan snimati i preko sutra najvjerovatnije. Tako da zapravo sada, pošto sam došla kući, idem da jedem i onda idem da snimim sa Sarom, da završim komšije. Komšije moramo da završim, ona ću uzeti to da editujem, tako da nije kao da ne radim petkom, imaće oko 4-5 sati posla, ali nije strašno. Snimit ćemo tu scenu koja je preostala, izeditovat ću i onda posle toga ću vjerojatno večeras opet ići kod Luke, jer treba da se dogovorimo to za novu godinu i baš nekako, kako se kažem, nismo toliko viđali, nove godine zapravo i prethodnih koliko. Dok je bilo donu, sada nekako baš imamo potrebu da budemo stalno zajedno, što je jako lepo i jako mi je drago zbog toga, tako da, rastali smo se već, kao jedno čekam da se opet vidimo večeras da pričamo i sve, tako da, to je bilo to, ali jako imam dobar feeling oko svega i, eto, i ovaj vlog, i, znači i dalje toliko dobro prolazimo, 100.000, bit ću kuma, tako da ljudi, povoljno ćemo biti svima kuma. Svijek, prvo, kakav ti je bio ručak što ti je Seka napravila? Aj sad malo dalje s tom kamerom. Znaš koliko si dalje, bukvalno nisi svesnija, baš prvo se rogu daleko si, daleko. Šta je? Kakav je bio ručak što ti je Seka napravila? Nisam ga završila kao prvo i osnovno, kao drugo prekidaš me. Evo ovo vlog, ono je kao kad smo kitili jelku. Ne, to je drugi video. Kakav je ručak? Ne, ručak je ekstra, ali znala nešto da ti kaži. Kaži mi nešto. Vidiš, ovo je moja kreacija, a druga, ovo su čačkice sa suknicom. A druga stvar, htjetoh reći da onaj čiviluk između moje sobe, već se smije nešto ozbiljna tema, između moje sobe garderobera nije tvoj. Ali to jesu moj čiviluk, to je mama sobe, ali ja kačem tu svoje stvari. Ja znam da nije moment da ti saopštam ovakve vesti i znam da... To je jako teško sa tebi može da padne, razmišljala sam puno o tome dok si bila napolju. Ali shvatila sam da je bolje sada da ti kažeš nego kada porasteš. I kada porasteš da može da bude kao trauma. A meni sad biš trauma. A sad kad si mojim mladim godinama možeš da shvatiš da mi dijelimo taj čekaj. Jer sam čelo koji je toliko tvojih stvari, da ja nemam gdje da okačim nijednu čarapu belu. A ne možeš čarapu da kačeš na moj čivilu. Pokušala sam da okačim čarapu, nije bilo mesta. Ne možeš čarapu da okačim. Sačekaj, pokušala sam da okačim i gaće, nije za to nije bilo mesta. Nije bilo mesta ni za moju traku za kosu, niti gumicu, tako da volala bih da shvatiš da... A tamo ima tvojih stvari, ja sam vidjela tvoje stvari tamo. Ima jedna moja stvar. Ali ne planiram sve da stoji. Potpisujemo petici u ovoj kući, da ti prekineš da kupuješ duksove koji su veći, kad se nas četvoro sana ovdje saberi, pomnožimo s tri, opet nije dovoljno veliki, nismo dovoljno veliki za onaj duks. Ne razumijemo mi prevelik duks. Duks gore je ogroman. Koji duks? Neki koji ima neku neodređenu sliku, ne znam. Ali neki crni duks ogroman i zauzima ceo prostor među moje zove garderobe. A Billie Eilish, to mi je my favorite duks. Ne vidi se da je Billie Eilish. Jeste, to je merch. Imala i boljih mrčeva. Mrčeva? Iz mrča jebaca. Ne znam da li to mi dođe kao Jack haljina, ali bacim. Neću baciti Billie Eilish. Sada, što radiš? Ne, ne snimaj. Pogled, nema taj njeru. Sačekaj, nisam završila ručak. To je bila čačkalica sa suknjom. Lea, stvarno si sad upropastila moju kreaciju. Ajde, idemo bre. Žini, stavila sam masku i... Mama, čekaj, snimamo! Gdje je maska? Sad ima i turban. Sada, koliko godine? Ajde, molim te, sad pusti me da živim. Ajde. A je, više! Ti si moja ljubav najveća, ali ti to znaš, Koki? Nisam ja tebe zaboravila, iako se tamo snijem sa drugim kucama i sa Zoji, sa raznim nekim kucama, i dalje tebe volim najviše. Ti si moja beba, koja sedi pored mene, jo, ljubav moja. Moja cica maca, maca moja. O, vidi me, vidi me, vidi moje uske, vidi me. Bibu moja, lepota moja. Pogledajte mi se, sam slatki kuca. O, legim ja. Da odmorim. Nekoj napornog dana i rada. Day to day, šalim se, ne znam što sam krenula ljudi upravo da kažem. Došla sam u garderober s obzirom da je vikend i kao ajde da počistim u sobu nakon što sam editovala komšije koje su danas izašle. Želim da počistim ormar, da izbacim stvari, kako mi je stiglo opet mnogo novih paketa, mnogo nove garderobe, bukvalo nema više gde da stane. Tako da ćemo danas čistiti moj ormar i plan je da snijem sa Sarom video popodne otvaranje poklona. Ljudi, kada kažem da su mi ormari puni, to
bukvalnom smislu, znači da su prepuni. Ajde, ovde još nekako ima mesa među ovim elegantnim stvarima, ali evo ovde gore već nema. Dole u ovim kutijama slabo. Ovde da su džemperi, jakne i ostalo, isto je sve puno. I opet još jednom samo moram da ponovim, ja nisam ona osoba koja previše kupuje, u smislu ja stalno idem u kupovinu. Kako im saradnji sa svim mojim sajtovima, različitim brendovima koji mi konstantno šalju stvari, jednostavno desi se da se te stvari nakupe. Plus na sve to, s obzirom na posao kojim se bavim, moram da budem neko ko prati trendove, prati nove stvari koje dolaze i samim tim onda i kupujem te nove stvari koje su, ajde da kažem, u trendu zbog posla, ali definitivno onda ovako s vremena na vreme, nego bukvalno jednomesečno, moraju da se vade stvari iz ormara i ovaj deo sada ovde me baš čeka da su trenirke i to, tako da idem da se bacim na to odmah. Ljudi, ja sam samo iz ovog dijela ormara vadila i pogledajte koliko stvari sam izvadila, a ovo bukvalno i dalje deluje prepuno. Još jedna samo bitna stvar koju želim da kažem jeste da ja sve ove stvari prodajem na stranici Lea Stanković Shop i novac od svih tih prodaja ide direktno dve humanitarne organizacije, odnosno vi čak ni ne uplaćujete novac meni, vi uplaćujete direktno njima i samo mi pošaljete uplatnicu da ste im uplatili i nakon toga se šalje stvar vama. Također, naravno, ukoliko je neka stvar potrebna ili nešto, logično da ne prodajem, ali većina, odnosno sve ove stvari su gotovo pa nove, iz razloga što ja ni ne stignem da obučem sve, kažem, opet zbog posla kojim se bavim. Evo, izvukla sam milion stvari, mislim, vidite da su je bukvalno stvari kao da su sada izađene iz prodavnice. Ima baš dosta i haljina, majčica, bukvalno svega. Ovo je džemper, znate da mi je omiljen, on nije na prodaju, samo je tu stavljen. Tako da izvukla sam i iz onog ovde dela, tako da sada odmah prelazim na sljedeći deo ormara. Ljudi, molim vas, pogledajte koliko sam dodala još dukseva i to stvarno imam baš dobre stvari. Tommy Hilfiger duksi, ovaj jedan novi, ostali su iz Zare, bukvalno kao novi. Sad ću da otvorim ovu fioku ovde, tu bi trebalo da raščistim još neke stvari, ima dovoljno do duša ovde ne mogu, ovo su mi bukvalno najnovije stvari koje su stigle sad sa Fashion Nove i ovde su mi kompletići. Čini mi se da je to dobro, a uglavnom znam da vi najviše kupujete ove stvari koje se nose u svakodnevnom životu, a ja realno imam baš dosta ovih stvari u ormaru koje, mislim, nisu baš za svaki dan, nego su više za slikanje i te neke stvari, ili neki, ajde, za vas specijalne prilike, rođendan ili tako nešto, što se sad, nažalost, zbog korone ne dešava. Tako da, u principu, eto, to bi bilo to. Mislim da sam sve počistila. I, da, mislim da bi stvarno to bilo to. Idem dole da jedem crčiću od gladi. Hello, ljudi, ovako. Čekaj, da samo uzmem tufer. Sad imam ovde nešto, duše, sišla sam sada da uzem 5 sekundi zadihala. Ali u principu do sad sam se šminkala i sedela i razmišljala ovako o vlogu, najviše kakav je i sve to. I imam jedan problem koji se zove da jednostavno trudim se da sada svaki video koji snimam za vlog, odnosno svaki vlog koji snimam bude što bolji, da svaki bude drugačiji od onog prethodnog, da se svakom dešava nešto novo što u prethodnom niste vidjeli i da konstantno ne mora to bude ne znam koje dešava, ali jednostavno postoji dosta nekih različitih stvari i da svaki vlog bude zanimljiv od prethodnog. Međutim, kao i u svakom poslu, naletela sam na problem koji se zove ne može to baš uvek tako da ide kako sam ja zamislila i da baš sve bude zanimljivije od onog prethodnog. I onda sam sad bukvalno sve vrijeme dok sam se šminkala gledam kao neke videe na YouTube-u, a zapravo sve vrijeme bez prestanka razmišljam o tome da li bi trebalo uopšte ovaj vlog da izeditujem i da ga izbacim, ili bi trebalo jednostavno samo da bacim u kantu cijel materijal i onda sutra kada budem snimala novi vlog, pošto kao sutra će biti nešto zanimljivije, sutra bi trebalo početi novi vlog, da jednostavno samo počnem taj novi vlog, a da ovo sve bacim u kantu. I imam baš taj problem da se stalno tako brinem da li će vam biti interesantno, da li ne, da li da izbacim nešto, da li da ne izbacim, i ne znam u čega je to toliko sam počela da razmišljam o tome. I onda sam na kraju zapravo došla do zaključka i odlučila sam da mi ipak izbacim ovaj vlog, zato što jednostavno, okej, ovaj vlog nije kao što je možda bio prethodni ili neki prije njega u kom su se dešavale razne stvari, možda sam čak i više snimala, ali jednostavno želim da vidite da to nije baš uvijek tako sve preinteresantno u našim ili u mom životu konkretno kao što izgleda u vlogu. I to nije zbog toga što, na primjer, ja sada ništa nisam radila, ja sam i tekako baš dosta radila, ali jednostavno u ovom periodu sam više radila taj deo iza kamere, odnosno neke stvari koje nisu baš toliko za snimanje, u smislu sedela sam za laptopom i po ceo dan editovala
neke videe i radila sam tako neke stvari, ali razlog zbog kojeg želim definitivno da izbacim moj video jeste baš zbog toga što sam mi malo pre objasnila i nekako ovaj decembar mjesec mi je baš najbolji video za vlogmas kada stvarno se maksimalno eto želim da pokažem kako to sve izgleda i da nije uvek sve ono wow, zabavno, milion nekih dešavanja, idem svuda, nego jednostavno malo drugačije od toga. Tako da eto, ništa, ipak je donešena ta odluka za izbacivanje videa. Inače, trenutno se šminkam, trenutno mislim, gledam tenicu, zato što ću snimati video otvaranje poklona. Konkretno otvaranje Sarinog poklona za novu godinu koju mi ona kupila. I ona će isto to snimati za svoj kanal. Kad sam skapirala da nisam dobro uzela pravilnik, sad iz početka moram pletenicu. Dakle, poenta, ja ću otvarati poklon koji mi ona kupila, ona će otvarati moj i jako se radam tom videu, snimat ću to još sa Jenny ove godine. Sa Jenny ću snimati zajedno, ovo ću snimati dakle odvojeno, jer će Sara imati video za svoj kanal i ja za svoj. Tako da, eto, to je neki plan još za danas. Da li ću ići negde večeras konkretno, nemam pojma, ne verujem. Kažem, možda, eventualno, ali nisam još ništa sigurna. Sada je, ne znam, tipa 4-5 popodne, a mrak je napolju ono potpuni i to me toliko nervira da ne mogu da opišem, ali dobro, mislim, zima je, mora biti tako. Tako da, eto, ljudi, to je u principu to, ja idem da nastavim iz početka da pletem, ne da nastavim, nego iz početka idem da pletem pletenicu. Ljubim vas puno i čujemo se kasnije. Evo nam je draga naša Sara Stanković, dugo je nije bilo u mom vlogu. Inače, ovdje su pokloni, ovo je za mene, jel tako, Seko? Taj gornji je za tebe. Jedno čekam, sad ćemo da ga otvorimo. Inače, ljudi, ovaj poklon je za Saru, samo dok Sara, ajde okreni sa drugu stranu, molim te. Šta? Samo da pokažem. Naravno, poseta koju sam napisala, ovo za Porisku, to je neka naša interna fora. Ali sam baš nekako lijepo to sredila, upakovala, a ovo je njen, jer nisam otvorila, a? Hoćemo otvoriti već jednom. Pa snimaj video dok otvoraš, Sara, nećeš sada da otvoraš. Za vlog. Ti snimaš video za svoj kanal? Da, a ti za svoj isto. Ja za svoj isto. Ajde snima prvo tvoj video, a ja ću biti prisutna. A, budeš prisutna? Da. Ajde, ajde. Ljudi, otvoreni sam upravo poklone i još jedan se zahvalim Jovani Queen J Makeup koja je birala sa Zarom u Sephora proizvode za mene. Ne, hit, pošto kao, ja sam od prilike znala šta Lea voli i šta bi volila da kupim. Ja sad kao s tom Jovanom, sa Jovanom stojim i kao biramo i ja sad gledam taj Pixi Serum i kao, Jovan, to mi mišlja da je Pixi Serum da je dobra, ona kaže, joj, to baš je dobar. A Lea tu prolazi, znaš kao šunja se, a nas je kao... Znaš kao, ništa nismo gledale. I Lea, znaš kao, prolazi, gleda u fazonu, ona, znaš, da uzima kao poklon za mene. I ona čim je prošla i kažem njoj, ja vam piš da nije vidjela Pixi Serum, mada za mene, imaš da ti misliš, da kažemo, ne bro, uzmo što ti je. Tako, pokolno smo uzimali poklon. Ljudi, otvorila sam, neću previše pokazivati da biste gledali video, ovo je poseta, samo moram da se ženom nasmijem, da mi ljubavni život ne bude turska serija, to sam plakala od smijeha i da se manje pacovišem. I idemo sad odmah u Sarinu sobru, ona ne može da izdrži, da ne otvori svoj poklon. Ne mogu izdržati! Da čekam. Ovo troje me mre za bukla, ispada kod neka štreberka, ti ne znaš. I to ja sam prišla kao zapisam, a ovo troje kao, jebote, ne znaš se braviš, a ja kao, Marvin plan. Sara upravo pripričava kako ona na redu sve zapisuje, Ana Ruža i Cale gledaju kao da nije normalno. Zato što se pravi kao debila, razumeš, kao ja sam sva kao, ja, imamo plan, ja pišem, oni kao, što se kupiš, brate? Da, kupila i ovo, ali pogledajte što je dobro, jako dobro izgleda za hemijskice. I ništa, sad ćemo s njim otvaranje Sarinog poklončića. Ja sam, evo sam joj brate što sam ja smršala ove godine, niko ko ja smršao nije, eto sam tela da vam kažem. Ljudi, znate kako sam ja ono, sam baš to, ima taj term koji se zove luksuzna kozmetika i kako vam stalno pokazujem svoju luksuznu kozmetiku, a moja luksuzna kozmetika se zasnima na onoj jednoj Too Faced luksuznoj kremi, ničemu više. E pa, znate da sam otvarala poklon sa Sarom i neću vam pokazati sve, naravno, ali samo jednu luksuznu stvar koju mi je kupila da vam pokažem. Od sada svi koristimo hashtag luksuzna kozmetika. Lina luksuzna kozmetika. Kupila mi ovaj Wishful kao bater za skidanje šminke koji se utrljava u lice i time se skida šminka, tako da ja večeras kada budem skidala šminku ću ovo koristiti i moram samo da kažem da iskreno ne da čekam. Još jedna stvar koju sam htjela da vam pokažem jeste da sam uradila jednu stvar koju sam smatrala da mi je bila potrebna, a to je da s obzirom da mi opet ide na gore i kako cijel taj krajnji deo docrtavam, jednostavno teško je odrediti koliko treba da se docrtam, te sam ih posljednjih par dana, i to se vidjelo u nekim videima, crtala malo kraće i onda su nekako bile kraće, pogotovo kad se namrštim, međutim skapirala sam
u čemu je bila greška, tako da sam ih produžila, kao što se da primetiti. I još jedna stvar koju sam danas inače kupila, koju sam zaboravila da vam pokažem, ovo nije luksuzna iz DM-a, ali mi je bilo previše kulo opakovanje. U pitanju je ovo Bat Milk, koje je ovako u ovom pakovanju kao mlijeko sa peach ekstraktom, bilo je još neko s ekstraktom cucumber, to je krastavac i aloe vera, međutim Sara mi je rekao da jednom imala alergiju na aloe veru, pa smo onda kupili ovaj sa breskom i da čekamo da koristimo prekulno opakovanje, tako da, eto, to sam da vam kažem da to ima u DM-u, a ovo je moja nova luksusna kozmetika. I to je to, inače sada je napolju, sada je 5:30 popodne, moj lični osjećaj jeste kao da je 9 uveče. Ja sam bila u šoku kad sam videla na satu da je tek pola 6, zato što je najdešće mrak, nego što ne znam zašto i Sarajevo sam mislila da je mnogo kasno. Uopšte nije. Bar mi drago sam završila video, to mi je kao popravilo današnji dan i bilo mi je cool. Da, sutra započinjem novi vlog. Htjela sam da vam kažem da će sutra i preko sutra biti baš zanimljivi dani i da će sljedeći vlog biti top. Zato što je sutra moj baki rođendan, pravimo i veliko iznenađenje i mnogo se radujem. Mislim, veliko iznenađenje, jelte, koje je dozvoljeno u ovo doba korone i toga svega. Tako da jako se radujem tome sutra. Nadam se da ćemo uspjeti da je obradujemo. I to je bilo to, ljudi. Ljubim vas. Sara, što mi stojiš i dalje? Znači, Sara se pomerila, nije sa mojih vrata. Šta čekaš? Pitaj me. Ljudi, javljam vam se sa ovom malom kuculinom koju niste gledali toliko u vlogovima, ali obećam da ćete je gledati u videima i također bih jako volila da mi pišete u komentarima nove ideje šta bi to mogla da snijem novogodišnje sa njom. Uglavnom želim da vam završim ovaj vlog s obzirom da danas počinjem novi koji će sigurno sam biti 4.5 zanimljiviji. Ja kad kažem u napred i popravljam svoj stari vlog, šalim se. Ali danas je veliki dan, danas je moj baki rođendan i idemo da je iznenadimo sa nekim prelepim stvarima, neću ništa da vam otkrijem, to se gledate u novom vlogu, a do tada ljubim vas puno i vidimo se, ćao!